Poštovani predstavnici medija, sazvali smo ovu konferenciju kako bi dali kratak osvrt na drugu sednicu Skupštine opštine Bor. Naša prva zamerka je na broj tačaka dnevnog reda. Smatramo da je broj tačaka preobiman, 27 tačaka je bilo na dnevnom redu. Druga naša zamerka su bili termini. Naime, mi smo 21. maja usvajali planove i programe za 2018. godinu. Kada bi svaka iole ozbiljnija javna ustanova i firma već trebala da radi polugodišnju analizu izvršenog, mi tek sada usvajamo. Dali smo saglasnost za izbor revizorske kuće 21. maja, tek treba proći proces javne nabavke, odrediti revizora, revizor da uradi svoj posao, mi da zakažemo skupštinu i do 15. juna da se usvoji. Smatramo da sa rokovima kasnimo. Naše dalje zamerke, predsjednik opštine kao predlagač i dalje nastavlja u maniru neodređenosti i uopštenosti. On naime nije dao ni jedno predizborno obećanje konkretno. Evo bi se osvrnuo samo na plan zaštite od poplava koji je preobiman, a ne sadrži konkretne stvari. Ne sadrži ko treba da radi, šta treba da radi, rokove, niti ko će to da kontroliše. A i budžet je dat uopšte 1,5 milijuna dinara, nije rastavljeno po taksama šta koliko košta. I na kraju, kako mi ovaj program možemo izmeriti. Na samome kraju istakao bih i poentirao da se opštinsko veće sastalo 11. maja i samo posle 10 dana povlači svoje tačke dnevnog reda i kao na upečatljiviju tačku, opština Bor je posle 6 godina ostala bez javnog pravobranioca i mi smo i dalje to prolongirali za dalju sednicu. Toliko o poštovanju zakona i ozbiljnosti rada naše lokalne samouprave. Se nadam da je... Takođe, vrlo je zanimljivo da određeni direktori ne odgovaraju na pitanja odbornika. Navešću primjer gospođi Dalbokić, koja je kao direktor ustanove Sports Center bila u obavezi da odgovori na odborničko pitanje. Pitanje je bilo prosto jednostavno za nju koja je potpisala taj plan i program rada ustanove Sportskog centra, to je kakva su to sredstva i kakva je to donacija koju Sportski centar predviđa kao svoju donaciju prema nekome od naših para, od para iz budžeta. Da napomenem, oni iz budžeta dobijaju 115 miliona dinara, a u pitanju je donacija od 1.650.000 dinara. Takođe je postavljeno pitanje šta su to specijalizovane usluge koje su predviđene njihovim planom i programom i takođe nisam dobio odgovor, gospođa Dalbokić je napustila sednicu Skupštine i otišla. Očekujem da ću to dobiti u pismenoj formi. Bilo je u inicijativi i sutra si sa inspekcijom otišao u centricu. Naša sreća, šta je bilo svega toga? Još uvijek čekam izveštaj ekološke inspektorke koja je tada radila. Ona je sada u štabu za vanrednu situaciju pri opštini, da li je to u stvari, to je telo MUP, ako se ne varam. A sada je upućen zahtev gospodinu Kukulju iz ekološke inspekcije i treba da nam nađe zapisnik o istakanju te cisterne. Nismo bili na terenu. U pitanju je ingerencija Republičke ekološke inspekcije i do njih nisam došao jer nisu radili tada. Ja sam bio u opštinskoj ekološke inspekciji i došlo je do kontakta, vidjet ćemo kakav će biti epilog. Ja se nadam da su istočili po zakonu, oni su bili u obavezi da obezbede firmu koja se time bavi i da to urade na jedan kvalitetan i pravilan način. Ukoliko to nisu uradili, problem i dalje postoji i onda ćemo morati na drugi način da reagujemo. Ja ću fizički otići sigurno u Centru Istok i pokušati da vidim samostalno da li
postoji pritisak u tim receiverima ili ne, ukoliko postoji podneće neki zahtev Republičkoj inspekciji da izađe na teren. A njihov zapisnik koji stakle ne očekujem, tako su rekli da je to završeno.